da ostanete dok oni se ne vrate. Oni vas tražili da... Yes. Mama i tada su bili ovdje, ej! Pusti me, ako smo još uvek u priči o Ivici i Majici, ovako ću sate dane godine da provedem. Da napravim limunatu. Limunatu. Ivice, imam ništa da mi je. To je fina teta, ona je rekla da su mama i tata bili ovdje i da ih sačekamo ovdje. Rekli su da, sad će samo što nisu došli. Uzmi limunatu, hoćeš ti limunatu? Imate mi šećera malo. Pa stavila sam, nemam ja fabriku šećera tu u komšiluku. Pa šta je, uzmi zdravije bez šećera. Ovo šta si pio, sad će stomak da te zaboli. Pa nije ona nepoznat. Teto, ona kaže da ništa nepoznatih ne ima. Evo ja ću se upoznati s vama, vi više nećete biti nepoznati. A nisam nepoznata, dobar dan, kako se... Ja sam caca, a ne smeš tako jako. Evo sada neću, dobar dan, moje Drago, ma ne smeš tako jako. Možeš ruku da mi popreti, sve. Meni tata rekao, ja to mislim sa nekim prozdravljam, da onda treba ovako jako da mu stisnem ruku, jer to znači da sam jedna muškarčina. Aha, a mama kaže da je ona onda veliki šonja. Da ti kažem nešto, kreni se. Molim. Ako mi polomiš ruku, to onda nije dobro. Tvoj tata mora da plati zdravstvene usluge, bolnicu, razumeš, gips? Da meni ne